Posle godinu dana mukotrpnog suđenja, ovakav epilog je katastrofa. Kao da godinu dana ništa nismo radili. Čuli ste sami, bili ste u sali kad je objavljena presuda. Stavljeno mu je na teret da je izvršio tri posebne radnje koje su kvalifikovane kao krivično delo ratnog zločina i to se stvarno kvalifikuje tako. U pravnom smislu tu se nema šta posebno prigovoriti, ali se postavlja pitanje da li je neko razumeo od vas zašto je sud doneo ovakvu presudu? Ako je neko razumeo, ja mogu samo da mu odam priznanje, jer da vam pravo kažem, ja posle 40 godina karijere nisam razumeo zašto je sud ovog čoveka oglasio krivim.